Kanal Eksplozije vam prikazuje. Saznao sam za njenu prošlost, takva devojka mi ne treba, rekao je Karić i raskinuo sa Ivanom. Dva smo sveta različita. Stefan Karić sinoć je na Twitteru potvrdio da je raskinuo sa Ivanom Šopić, dok je ona pre njega u emisiji Zadruga Narod pita kod Darka Tanasijevića govorila još uvek da ne zna na čemu su. Stefan ipak zna, sada je slobodan mladić. On je danas potvrdio da je Twitter nalog na kom je objavio raskid zaista njegova, potom priznao zbog čega je doneo odluku da raskine sa Ivanom Šopić. Jednostavno, neke stvari smo videli kada smo izašli, neke stvari koje sam saznao neću da pričam, ali video sam da jednostavno nismo jedno za drugo. Dva smo sveta različita. Ne želim da je vređam, neću ništa o njoj ružno reći, iako je ona nešto sinoć pričala kao da neće da bude u vezi sa mojom familijom i prijateljima, već sa mnom, kaže Stefan, koji se osvrnuo na spekulacije da su mu drugi napunili glavu protiv nje i samim tim doveli do raskida. To mi je budalaština, iskreno, to nije razlog zbog kojeg smo se rastali, niko nije uticao na našu vezu, već neka njena prošlost. Shvatio sam da takva devojka ne treba da bude pored mene. Neverovatno sam ljubomoran, stvaram neke filmove u glavi i to me ubija. Preko nekih stvari ne mogu da pređem i samo bismo bili u problemu sve većem i većem. To neko njeno ponašanje, kompleksi, nismo uopšte jedno za drugo. Kao prijatelj je super, ali ovako ipak nije za mene, rekao je Karić. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.